en busca de esa ilusión. Un destino, una estrella. Ej, Bog, dostavljačice. Nada puede. Nadam se da se sjećaš koliko sam te puta spasio, jer sad ti mene trebaš spasiti. Ambar ne može doći i zato ti moraš pjevati sa mnom. Molim ti i ja. Da, neće me pustiti samog. Molim te, pjevaj sa mnom. Somos uno, una sola voz que canta esta canción que siente que crecerá. Una historia que comienza ahora. Onda, pjevamo li skupa? Mateo, ne misliš ozbiljno, zar ne? Zašto ne pjevaš s nekom drugom curom? Puno ih je koje pjevaju. Pa nemoj misliti da si mi prva opcija. Tražio sam po cijelom roleru, ali niko ne želi. Ozbiljno, treba mi tvoja pomoć. Ipak ne zaboravi da si mi dužna par usluga. Gle, Mateo, ako pomažeš da bi to kasnije naplatio, nemoj ni pomagati. Pjevaj sam. Nisam mislio da imaš tremu. Nasmiri se, sve će biti u redu. Pjevat ćeš s najboljim. Osim toga, svi će gledati samo u mene. Zato ti ne trebam, zar ne? Zašto ne pjevaš sam? Bio bi dobar. Ma volio bi, ali ne mogu, duet je. Duet. Da. Gle, Ambar je ta koja treba pjevati s tobom. Ja ne želim pjevati. Ona je u kazni, nema druge opcije. Ili možda ti imaš neku bolju ideju. Da, želim gledati show, ali samo ako si ti tamo, jer tu treba biti Nina, okej? Joj, oprosti Nina, pardon, Da. oprosti. Ej, ozbiljno ti kažem. Treba mi tvoja pomoć. Pjesmu već znaš, to je ona od neki dan. Da, čula sam je jedanput, ne znam riječi. A dobro, daću ti svoj tablet i vidjet ćeš da ćeš ih odmah zapamtiti. Da, baš odmah. Da. Što ti misliš, da sam ja stroj ili što? Osim toga, izgledat će glupo da ja pjevam s tobom. Ili te je strah? Strah. Nije me strah. Samo ne želim ni s kim imati problema. Oprosti, ali neću pjevati s tobom. Hvala ti. Crecerá.